Jel postoji šansa da prođeš? Absolutno. Ja vam što stoji. Božac. Za tu Ti bi dobro. Ja što radiš? Trančim će igraš. Jer će mi paš i me igram, će ne ga vam s tim. Če ne ga opustiš sad? Dobro. Neću vojeli. A ja, dobro. Da, u drugom. No, pre 4,5 minute za dva poteza. Znaš jedan kratu brašno, da po tri kraj. To kaj kart. Zavim u brašno skjeri. Imaš tri kraj. Tri kraj, no dobro. Tri kraj, u brašno zavim po dolaz. Ti sam uvijek, na popu sam. Ostalo pročite se tiskano na izdanje. Na kaj, na slanje. Da sam rekao.
Koliko ste bili? Ja se nikaj kaj aktivira, ne znam. Ja, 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 ok, ja, ja, ok, to se šta je, cool. Write that down. Možeš stiskat pauzu do svake akcije. Na svoje. Pa to je to. Možeš stiskat pauzu do svake akcije. Pa naši je pauzu. Ne, top 4. Sada će vidim da ko izberem. Na minu. Ko izberem. Sutra da posto dić cijelo. Sutra dobar kamić. Ja ih mi kažem da kad drugače loče se na ti stavno. Vidimo. Ja sam se našao da. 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 Ja Aha, pa tako mislim, ništa, ako sad ne dajte štipke, pa onda kad nešto već napavimo u sviđu. Hvala ti još Osam minuta u trećem smo trnu. Znači, vidite su samo čupeva. Tri! Moj dobar. Koliko je sad Bože? Isuse Bože, vratio sam se, ja sam nekvatio do igre, dok su mi glavne. Prim da, prim da ću njemu uraditi to da ću se presesko. Bam. Ma biraj. I mi, uvijek napisao isto karakter. Ne, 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 Starlight from the hotel.
Ne, zdaj na nuli. To je treba na netu napisati. Kajser, petkrat vprašal, ne, še desetkrat. Vse bo še vidio, vse še dolgo. Odgovor je bil vedno enak. Jaz bom tako napisal, on sam listek, pokaz. Lega. Sam skrizdej. Si ne problem. Ti tudi. Jaz si zapolno, ej. A zdaj si je o... Sam sem osnovno. Da, ja moram se pravi, da uletnja učim tudi. Asi va tu regaida.